Mobilni internet u Srbiji 5 puta skuplji nego u Sloveniji. Građani Srbije plaćaju preko 6 puta više cenu za usluge mobilnog interneta nego građani pojedinih zemalja Evropske unije u kojima posluju ovi operateri koji su prisutni na našem tržištu, i to sad pokazuje kao neko istraživanje koje je uradio Vojko Stefanović, Vojsav. On je nešto istraživao, razumiješ? U istraživanju se tvrdi da tržište mobilnih telefona, odnosno mobilne telefonije Srbije nije liberalno, ne umem to da pričam, liberalno, tako. Da postoji, a izumne jedan, mnogo polomio se tamo jedan kutnjak i udara mi i seče me, čoveče, ne mogu da jedem, ne mogu da živim u životu. Normalno. Postoji ograničavanje konkurencije zbog čega korisnici plaćaju najviše cene u regionu. Kako se dodaje zbog toga? To što svi, recimo, operateri nude neke besplatne pozive, SMS poruke, ko nudi besplatne poruke? Razumeš, oni to tako kao se reklamiraju samo. Pazite, sad ću da vam kažem nešto. Mora da se zna. Znači, Google ima mail, ali nema mrežu. Da Google, recimo, napravi neke stubove i bandere za repetitore, zato oni idu na 5G mrežu. Kad oni naprave 5G mrežu, ovaj će da popuši kurac sa VIP-om, Telenorom i Telekomom. Nema više. Šta će da ti uzme VIP, Telenor ili Telekom kad bude satelitski prenos? Razumeš, a oni te jebu ceo život. Recimo, kad odeš u poštu, ja sam išao u poštu i u poštu, na primjer, predam 1000 pisama i platim poštarinu i oni mi otvore vrata u znak poštovanja. Ajde ti uzmi, brate, u VIP-u, u Telenoru, u Telekomu, dobro, VIP je malo bolji. Ajde uzmi u Telenoru i pošalji 1000 poruka, prvo plati kredit i pošalji, pa isključit će ti broj. A šta tebe boli kurac kome ja pišem i šta ja pišem? Možda ću da pišem svima redom poruku, šta, po jedna poruka, to nije ni uznemiravanje, nije ništa. Pa ne daju, taj sistem kontroli. To ti je, recimo, kad uzmeš povratnu kartu na železnici za voz, znači vratit ćeš se vozom. A kad uzmeš, recimo, Telekom karticu i kad ti isključe posle 10 minuta broj, možeš samo da uzmeš kamen da im polupaš izlog. Ništa više ne možeš. Pa ne možeš ni to, može te uhvati milicija odmah. Ali možeš, eto, da zavrljačeš im kabetčinu, da im sve to slomiš, ko vas jebe bri. Jer koga vi pravite budalom? Koga ti praviš budalom? Ja uzem Google mail, otvorim, niti šta plaćam, niti kome šta dajem. Celom svetu mogu da šaljem mail. Prošle sedmice sam poslao 500 mailova, bri. I to isti mail uzem i pošaljem i bukvalno se dopise s ljudima. Nađem tamo, recimo, bilo koju firmu neku i napišem nešto, on meni, ja njemu, on meni, ja njemu, ništa. Ne ti se gasi mail, niti se... Hajde ti uzmi, pošalji sad 100 poruka. Uzmi halo oglase, da tražiš da iznajmiš sobu za stanovanje. I uzmi Telekom, karticu Telekom, ajde, Telenor isto, i Telenor je isto govno kod Telekom, ista govna. Jedino VIP malo je sad pustio, ali je skup. Ne, čekajte, znači nije problem u ceni. Ja ću da dam za 400 poruka 700 dinara u VIP-u. I ne gasi mi niko telefon. A recimo o Telekomu kao daju ti 10.000 poruka, uzmi ti Telekom karticu i uzmi i pošalji poruku na 15 brojeva, recimo prodaju ljudi auto i ti hoćeš da kupiš i pošalji poruku koja cena. Oni ti isključe broj. Kao ono, ti to kao nešto, kao imaš neki neobičajen saobraćaj. A šta ti daješ 10.000 poruka, a gasiš ljudima karticu zbog 50 poruka? Koga ti praviš budalom, bri? A sa druge strane, znači, ako treba da se plati, reci mi poruka je 10 dinara i nemoj da mi gasiš telefon, ja ću da sa svaku poruku dam 10 dinara. VIP je to počeo da radi. Znači, VIP je počeo da ti naplati dobro i da te ne dira. Znači, ako trebaš da daš VIP-u, recimo 400 poruka, svaki dan ti treba 700 dinara da koristiš VIP-u broj, ali te neće da gasi. Znači, neće te gase 100%. A recimo, šta imaš? Imaš malo nešto interneta, 2-3 gigabajta, taman toliko ti bude dnevno. I imaš ono kao full 200 minuta. I to ti je ili 200 poruka ili 200 minuta. I to znači može da ti bude ono, kako da ti kažem. Razumete li vi o čemu ja pričam? Ja u zub me ubi bez zubri. Ne mogu da pričam od zuba. A sad recimo, oni sad ovo rade. Ako poredimo recimo mobilne pakete koji imaju minimum 5 GB na tržištima Srbije, Slovenije, Hrvatske i Bugarske, vidimo da se na tržištima nude i mobilni paketi bez ugovorne obaveze, ali da se u Bugarskoj i u Srbiji, znači, kao korisnici mogu da dobiju popust na mjesečni račun ako odaberu paket uz ugovorenu obavezu na 24 mjeseca. A na osnovu analize recimo ponuda mobilnih operatera u regionu, znači vidimo da građani u Srbiji mobilni prenos podataka u prosjeku plaćaju 5 puta više nego u Sloveniji i recimo 1,5 puta više nego u Hrvatskoj. A sad recimo
U prilog toj tezi se dodaje da tržište mobilnih usluga u Srbiji je nekonkurentno. I sad to su kao podaci recimo o značajnim razlikama u cenama i količini recimo dostupnih podataka velikih telekomunikacionih ovih operatera, koji istovremeno posluju kod nas i u drugim zemljama u regionu. Na primjer, korisnici usluga A1 operatera u Srbiji recimo u poređenju sa novim korisnicima u Sloveniji ide mi se u WC. Moram da ovo nešto malo brzo vam završim da ispričam i da me sačekate ne za šta da radim, znači moram da idem hitno u WC, bre, usrak se. U Sloveniji plaćaju 6,6 puta kao skupnu uslugu u poređenju sa Hrvatskom skoro 2 puta, a sa Bugarskom 1,5 put. A to ti je recimo neka PFF grupa, kao sviranje kurcu svi. Oni, recimo, ja ne znam taj Telenor, kak ga stoji Norvežanima, kakvi Norvežani, to je nešto kao brand Telenora, kao što imaš žuti taksi u New Yorku, imaš i žuti taksi u Bugarskoj, imaš u Beogradu žuti taksi. Ne možeš da kažeš da je to neki žuti taksi, koji žuti taksi? Isto to ti je sad počelo brandirane stvari, više nema marke nego brand. Ranije je bila marka, to je kao Mercedes je Mercedes, razumeš? Ili Renault je Renault, sad Dacia je Renault, brate, Nissan je Renault, znači sve manje i manje ljudi proizvodi delovi. To hoću da kažem, samo 3 fabrike na planeti Zemlji, nije Zemlja planeta, to da znate, Zemlja je ravna, treba izbrisati tu reč planeta. Samo 3 fabrike na svetu prave delove za usisivač, a ima preko 200 fabrika usisivača na svetu. I tih 200 fabrika uzima delove od ta 3 usisivača. I sad, na primjer, da li kupili recimo usisivač koji se zove Elin ili kupili usisivač koji se zove Voh, isti delovi. Samo, dobro, nisu svi delovi isti, ali kese su iste, samo je veličina druga, proizvođač je isti, znači ona šipka je potpuno ista, ona je dole cevka je ista, znači, a što to tako? Pa isto ko sa šamponom. Znači, u cijeloj Evropi nema nekoliko samo na prste jedne ruke možeš da nabrojiš fabrike sirovine za šampon. A koliko ima fabrika šampona? Pa ima zato što uzimaju tu sirovinu, recimo za celu ovaj naš region ovdje samo još u Pančevu radi Panonija i ona je pred stečajem, znači gotovo. I dođe čoveče kamion iz Bugarske i uzme 30 tona rifu šampona i prave posle onaj neki bolji šampon. Jer to oni to koriste kao sirovinu, dodaju malo neke mirođije, malo nekog mirisa, preboje, oboje i to i to. Ali nema, znači, oni nisu proizveli taj šampon, proizvela ga i Panonija. Panonija proizvodi šampon i dalje, ali je sad proizvođači koji proizvode delove za usisivač, proizvođači koji proizvode delove za šampon i to. Oni su, znači, jadi beda, oni se raspadaju. A ovo su brendirane stvari i sad ti misliš što je neki kvalitet. Ranije je čovjek razmišljao 80. godina, kupac 90. godina je razmišljao. Recimo, da kupiš, ja sam uvijek vezan za usisivač zato što, ne znam, pričat ću vam šta je problem oko toga. Znači, zato što mi je najlakše kroz taj usisivač da vam objasnim nešto, da vas pustim na zemlju. Nekad je čovjek, prosječan Srbin, Jugosloven, kad se vozi autoputom i kad vidi veliku halu, on odmah se vezuje za 1000 radnika. Kao tu sad imaš 1000 radnika, oni sve rade. Razumeš? Ali u stvari za cijelu bivšu Jugoslaviju je potrebno samo 10 ljudi da pravi usisivače za cijelu bivšu Jugoslaviju. Znači 10 radnika, 10 ari placa. Znači 10 ari, znači kvadratura, znači neću da kažem placa, znači možeš da staviš, brate, hangar da napraviš. Znači treba ti površina od 10 ari i treba ti 10 radnika da praviš usisivače od Vardara do Triglava. Znači nema više, ne treba ti niko, svi ostali su ti konkurencija, smetaju ti. Kako? Pa evo kako. 10 ljudi 100 usisivača dnevno može da sklopi. Znači da sklopiš usisivač, znači ne treba ti ni sat vremena. Znači radno vreme neki 8 sati malo da se natigneš, 10 usisivača znači sklapa jedan čovjek, 10 ljudi 100 usisivača, 10 dana 1000, 100 dana 10.000, 30.000 godišnje. 10 ljudi može da sklopi 30.000 usisivača za godinu dana, to ti je tržište od Vardara do Triglava. Razumete to? Samo da se preslišam da nisam šta lupio. Znači, pazi ovako, 10 ljudi sklopi 100 usisivača dnevno. Znači 10 dana 1000, znači 30 dana 3000, 10 mjeseci 30.000 i još 2 mjeseca vamom 36.000, pa toliko ne možeš da prodaš više od 4.000 usisivača od Vardara do Triglava, znači za godinu dana. Ali ti sad recimo pojavljuje ti se 5 fabrika. Znači 5 fabrika ti se pojavljuje i onda nam neko stalno priča o nekom radu. A recimo, budućnost svijeta je u izdavanju radnih dozvola. Jer kako misliš ti da radiš? Šta da radiš? Ajde ti na pijacu dođi iz lubenice da prodaješ, hoću ja da prodajem lubenice, te može ti, ne može niko. Znači noću se bijem ako treba. Tako radi cigani. Znači to ti znači držim neko mjesto na pijacu i ne može niko tu da priđe. I razumeš, i opkole od njih 10, 11 i ne zanima ih ni da li imaš tezgu ni da li nemaš tezgu. No oni ti kažu da tu ne valja i isplate ti i beži odavde. A oni nas uče kao znaš,
Ima posla ko će da radi. Pa evo ima posla ko će da radi. Treba ti, brate, ono, razumeš, kako da kažem, da svi radimo po sat vremena dnevno. Imamo svega i svačega. Ima na 7 miliona ovoj državi da se napravi jedan birov, da svi rade po sat vremena dnevno, da imaju sve živo. A onda bi bilo blagostanje. Imalo bi i građevine i sve. Nema veze. Znači, taj birov odredi šta ćeš danas da radiš sat vremena. I imat ćeš platu 12.000 dinara za to što si radio sat vremena i svima tako da se daje. Ovo nije korona, ovo je nešto drugo. Zato kažem, taj usisivač povezuje mi šampon. Da bi vam lakše to objasnio. A kad se posmatraju paketi, recimo, koji uključuju 5 GB interneta u Srbiji, u proseku je količina prenosa podataka ograničena na 37 GB mjesečno. A što to tako? U Sloveniji je čak na 86, u Bugarskoj 56. Ne vidite, problem je što ću ja da potrošim 50 GB, ja moram kupiti 2 kartice. Hoće da mi deaktiviraju broj, jeli? Pa šta me ograničavaš, brati? Aj ti uđeš u prodavnicu i uzmeš 2 gajbe kisele vode i on ti kaže ne može 2, može 1. Ajde, pa nemoj to da mi radiš, bli. Ali najbrži, najbolji način za sve zainteresovane strane bio bi da svi telekomunikacioni ovi operateri na tržištu budu u mogućnosti da pružaju ovu fiksnu i mobilnu telefoniju, internet i televizijske usluge i tad bi i građani i kompanije imali ono kao sve benefite. Razumete li vi šta kažem ja? Recimo, u istraživanju urađenom za širi neki krug ljudi, navodi se da na tržištu, recimo, televizije u Srbiji postoje 2 glavna operatera. Pazite, ranije, što se tiče televizije, išlo se na to da se televizije direktno prenose preko YouTube, ali odustalo se od te ideje, nego ide po emisijama. Znači, a ti biraj šta ti treba. Evo, ja sam otvorio, na primjer, kanal na YouTube-u i recimo ti biraj kad uđeš u spisak tamo šta ćeš da slušaš sa tog kanala. Jer pazi, nemam ni jednu televiziju, ali mogu da gledam svaku emisiju, jer svaka televizija kači posebno emisije, RTS svoje, Pink svoje, onaj tamo svoje, onaj svoje. Znači, ne treba